Imamo uključenje jedne naše poznate pevačice, nalazi se u Egiptu, kod nas sve je sneg, kod nje je toplo, bajno i sjajno. U pitanju je Ivana Šašić i sada ćemo uspostaviti liniju sa njom, pošto su se mnoge priče vodile i o njoj ovih dana kod naših takmičara iz elite, pa malo da vidimo kako se ona tamo provodi, šta ima novo kod nje, iako je nedavno bila u našem studiju, ali imam želju da je pitam neka interesantna pitanja vezano za jednu takmičarku iz elite, tako da uskoro spajamo vezu sa Ivanom. Pitaću režiju da li smo na vezi sa Ivanom. Jesmo. Ivana, dobroveče. Kako je u predivnom Egiptu? Dobroveče. Prelepo je. Kod nas je ovde 28 stepeni. Po ceo dan se sunčam, čitam knjige, uživam. Tu sam porodično, naravno, sa svojim sinovima i sa najboljim drugom. Sjajno. Ti si se naradila krajem godine, bila si vredna i na samom početku ove godine. Bila si tu u našoj eliti, pevala za naše divne takmičare elite 1. januara i sebi si priuštila takav odmor, tako i treba. Pa radim ja, draga moja, znaš i sama, radim skoro svaki dan, tako da prijao mi je odmor i naravno da iskoristim raspust. Nismo za sneg, za skijanje. Moja porodica voli more, voli sunce, tako da uživamo svakako. Sjajno. Ivana, moram da te pitam, s obzirom da si nedavno bila u eliti, imala si situaciju da ti je Milena Kačavenda prišla, iako ti nisi njoj prišla da se pozdraviš sa njom. Kasnije su nastale, znaš i sama kako to ide po ćoškovima, takmičari se skupe pa malo ćakulaju, tračare. I ona je rekla kako je želela da ti pruži ruku s obzirom da pričaš o njoj, pa čisto da upoznaš lično osobu o kojoj raspredaš priče. Prvo, ja o njoj ne pričam, ja nju ne poznajem, na kraju krajeva. Tačno je da mi je prišla. Pitala je, kao imamo li problem, ja kažem, ja zaista s njom nemam problem. I u tom trenutku jedina komunikacija između nje i mene je bila ta što sam ja rekla da sam ja Acina drugarica, što i jesam, što i stoji, a da ona za sve mora sa svojom drugaricom da reši. Tako da je to jedina komunikacija između mene i nje. Naravno, slali su meni klipove. Posle toga šta se pričalo, to kao mafijanje, da mi neko objasni nešto, mislim, bez veze. Ta žena mene ne interesuje, ne interesuje me ni jedna. Čak se desilo da posle toga, evo, nismo imale vremena pa i da ti prosledim da vidiš, mi imam, mislim, Hristina i ja, ja neću samo govoriti u svoje ime. Imamo devojke koje su u adminke ili kako god, koje su kod Ane Ćučić i koje nas zaista obaveste o svemu što se dešava bez da mi pitamo, gde nam je prosledila sve te neke loše postavke po Instagramu koje su se šerovale za Hristinu i za mene. Uz to da je to sve direktiva Ane Ćurčić. To je jedna od njenih adminki nama prosledila i nama objasnila o čemu se radi. Ja sam bila kod tebe u emisiji, bila sam i u eliti. Ja ni u jednom trenutku ništa loše nisam rekla ni za Anu, ni za Kačavendu. Jer te žene mene zaista ne zanimaju. Ja se bavim svojim poslom i naravno da sam deo realitija i bila i bit ću. Ali o onome šta su uradile njih dve, o tome one treba da pričaju, one su prijateljice 20 i nešto godina, ja ni jednu ne poznajem. Ja sam Anu Ćutić samo jednom videla u životu i više nikada i mislim da i neću. Ali sramotno je da ja, koja sam bila kod tebe u emisiji i nisam želela na tu temu da pričam, je davala direktivu svojim adminkama
da loše pišu o Hristini i o meni. E pa to sam htela da te pitam, da li sam te dobro razumela? Adminka koja je i dalje dobra sa Hristinom, pošto je Hristina neko ko se ocepio iz čitave te priče, je negde... Mnoge adminke su dobre sa Hristinom. Je negde, hajde da kažemo, igra na dve stolice i negde je prenela i vama informacije. Da li je kuma... Mi dobijamo sve informacije i čak prepiske gde se zaista ne možeš da veruješ koliko ružno je pisano o Hristini i o meni. Mene to ne dotiče, mogu da pišu šta god žele, ali je jako ružno jer niko njih nije spominjao u negativnom kontekstu i nisu tema mog života. A da li misliš, s obzirom da si malo pre rekla da su razne neke objave po tebi instruisane, da li je to Ana možda namerno uradila s obzirom da je sada u konfliktu sa kumom da bi je negde i nahuškala protiv tebe? Da li stičeš takav utisak? To je njihova stvar. One treba da reše svoje probleme. One su se same uvukle u svoje dogovore, pregovore, izgovore, kako god da su. One treba da reše, jer mnogo je strašnog izrečeno i sa jedne i sa druge strane, a one su prijateljice. One, nijedna od njih nije moja prijateljica, niti će biti. Tako da sam se ja automatski ogradila onog trenutka kada je meni Kačavenda prišla. Ja sam se ogradila i rekla, da, ja sam Acina drugarica. A ti sa svojom prijateljicom, drugaricom, reši šta imaš. Izgledalo je kao da si ti imala neke javne izjave vezano za Milenu i između ostalog da je možda čula i neke gradske priče, da si došla tu i da nisi imala negde hrabrosti da je pružiš ruku. I ona kaže da je zbog toga tebi prišla, pa eto čisto kao lično da upoznaš ženu koju, hajde tako da kažemo, u prenešenom značenju kljuješ. Pa ne znam, ja sam išla od jednog do drugog pa pružila ruku, jer zaista nije bilo ni vremena da pružam ruku i da se upoznam sa svima. Naravno da sam prišla ljudima sa kojima sam dobra, Matora Đedović, Anđelo, Maja i ti ljudi koje ja poznajem godinama. Tako da ja nisam imala ni prostora ni vremena da pružam ruku ostalim, bez obzira, svaka čast svakome, ali je bilo jako malo prostora, bilo je sat vremena, tako da ne znam da li je neko i očekivao da ću prići. Mislim, možda bi i prišla, ja nemam problem nisak, iskreno. A reci mi, Ivana, kako su ti delovali ti snimci tog tračarenja nakon tvog izlaska iz kuće? Da li ti je nešto specijalno zaparalo uši? Pravdanje. Kao da želiš da se pravdaš nekome za nešto. Ne vidim razlog, ali to je opet pokušavanje, ubacivanje mene u priču ljudima koji me poznaju, a to je Matora Đedoviću ništa nije pričala. Mislim, ne znam šta Đedović o meni da priča kad je Marko moj drug. Mi smo porodično vezani i uvek ćemo biti. Gde je Matora rekla, mislim, da može da priča šta hoće, ali i Matora mene jako dobro zna. Bila je neka fora i sa tetkom. Jesi li ti nju negde u nekim tvojim intervjuima prozvala tetkom ili je to onako iskoristila da ukrasi situaciju? Ma to je ono žargonski. Ja na kraju krajeva nešto se i ne sećam da sam je komentarisala nešto previše, niti me žena zanima, ali ona to kroz slengove pokušava nešto, ali dobro. Pošto je rekla, evo da upozna Ivana Šašić tetku uživo, pa mi je to bilo interesantno da te pitam. Pa ne beži ona meni mnogo sa godinama, onda sam i ja tetka. Tu smo nas dve. Tu ste negdje generacija. Zato ti kažem, ne znam, verovatno je nešto žargonski pokušala da ubaci u priču, ali sa godinama smo tu. Dobro. Reci mi, Ivana, s obzirom da si pevala 1. januara u Eliti, kako ti deluju Anđelo i Anita? Da li ti deluju kao zaljubljen par, s obzirom da su za vreme praznika negde i deklarisali se javno da su u vezi? Pa ne znam, ja sam se Anđelu javila, Aniti nisam.
Zato što iz poštovanja prema matoroj nisam želela, iskreno. I čak je Anđelo meni i prišao da se pozdravi sa mnom i bio je tu sve vreme dok sam pevala. Ne znam, ja Anđela volim, ali generalno poznavajući njega, od te priče nema ništa, ljudi. To će trajati jedan mali period i da traje i do kraja. Kad izađe, to je gotova priča. Hvala ti, Ivana, puno što si se uključila. Ali moram još nešto da komentarišem. Nešto mi je zaparalo uši. Zola. Dobro. Nešto sam čitala po portalima da je pokušao Miljanu da iskoristi, pa da je pokušao nešto i da uceni produkciju, pa da... Ja samo ne shvatam da ljudi ne kapiraju da... Svaka kuća ima svoja pravila koja treba da se poštuje. Ako si gost u toj kući, moraš da poštuješ pravila. I ja sam neko ko je bio tamo, iako sam ja i pevač i imala svoj posao i sve, ja sam znala šta mogu i šta ne mogu. A to je, nije ni meni bilo lako da sedim po 8 sati, 9 sati za onim stolom. Još sam mnogo starija od njih, ali je pravilo igre, pisano pravilo, da moraš da prisustvuješ emisijama. Znaš kako kaže Ivana, ko šta radi samom sebi, radi produkciju, apsolutno niko ne može da ucenjuje. Tako je, ali znate, sam je sebi štetu naneo. Da, ali Dušo, veliki je problem kada kažu jao, kaznila me produkcija, pa oduzeli mi honorar. Postoje pravila, ne možeš da napustiš emisiju kad ti hoćeš, ne možeš da spavaš kad ti hoćeš. Potpisao si ugovor, svi smo ga potpisali, i, znači, morali smo da poštujemo pravila. Tako da, niko nije mastermind ove igre i niko nije toliko bitan i nezamenljiv, nego poštuj hleb koji te hrani i uvek ćeš imati posao, ako je to već posao. Slažem se sa tobom, definitivno isključivo samo on i niko drugi na gubitku. Recimo, Ivana, kad smo se već dotakli ove teme ovako za kraj, da li smatraš da postoji mogućnost da je Miljana trudna i šta će se tu dešavati ako zaista nosi Zolino dete? Ne znam šta da kažem, ovo je onda treći put, mi smo u Zadruzi 4 preživeli to već jednom. Ista situacija je bila i bila je trudna i negde sam bila mišlju da pod terapijom koju ona pije, plod, ne znam, ja sam majka pa želim svakome da ima svoje dete, ali opet ako piješ jaku terapiju koju ona pije, negde mi je uvek bilo žao Marije, posmatrajući kako se nervira i koliko to može da donese ovaj problema. Ne znam, istorija se ponavlja, tako da opet će to biti Mariji po leđima. Dobro, Ivana, hvala ti puno. Neću te više zadržavati. Uživaj za sve nas i za mene i za sve naše gledaoce. I naravno, ako slučajno dođe do toga da se rasplamsa dalje odnos između tebe i Milene, molim te prvo nas da obavestiš. Odmah ide na Pink portal i na Red portal. Ako dobiješ neke pikanterije. Ma dušo moja, nemam ja ni sa kim ništa. Ratove neka vode oni koji su započeli ratove. To moji ratovi nisu, niti borbe, niti bitke. Ja sam samo bila sporedni igrač u fazonu da pomognem svom drugu. Niti sam mnogo toga znala, niti me je zanimalo. Tako da sa mnom nema ko šta da ratuje. Neka živi svako svoj život i nek bude zdrav i srećan. Što se mene tiče, ja ću sutra ujutru na sunčanje. Hvala, pravo da ti kažem, Ivana, pametno. Uživaj za sve nas, kao što sam i rekla. Ljubim te, evo, jedan poljubac ovdje iz studija 1 za tebe. Pa se čujemo kad se vratiš i družimo u perspektivi. Ćao. Vidimo se, ćao. Ćao, Ivana, ćao. I da, imali ste priliku da čujete ekskluzivno uključenje Ivana Šašić iz Egipta, pa smo malo raščivijali tu situaciju. Vi znate da mi ovde u ovoj emisiji ne volimo da išta ostane onako
da išta ostane, a da se mi ne dotaknemo tih gorućih tema, da pokušamo da saznamo dve strane priče, da dođemo do neke univerzalne istine. Tako da čuli ste Ivanu šta je imala da kaže na temu onoga šta je njoj kuma izgovorila u Eliti, a mi se polako, ali sigurno selimo ponovo u Belu kuću, idemo na drugi pregled, pa se vraćamo u studiju.